On compte. Što to ne zna, kako uoteti ove lopte. Sruši, Frank. Ti ja snimaš. Sruši. Ajde, uoteti lopte, ajde. Iš, ne znam kako će, iš. Truba naša. Aha, sve kako. Kako mu je trebalo ovako staviti? Evo, dimi mozak, ajde. Odostaje, iš. A, odostaje, ne zna. Nemo ja se... Nisam boji ovoga. Nije da se boji, nego ne zna kako ovaj prič. Franko, uzmi, hajde ovo bać, ima šta, je, je, on će ti baš to razumjeti što ti ima rekla. Ne, Marija, vidi. Sve sam kazio, Marijana, ostavi. Samo uči, pusti. Nije ta stvar, pusti. Ostavi.